Ćao svima! I današnji video će biti haul. Jako dugo nisam radila. Dakle, u pitanju je... A, ti pričaš stopama svoje sestre. Čim upalim kameru, ti laješ. Doći. Doći. Malo je prljav, samo što smo se vratili sa puta, tako da danas idem da se kupam. Jeste. Uglavnom, današnji haul će biti Fashion Nova haul. Dugo nisam radila nikakve holove, što je jako čudno jer je to jedan od mojih omiljenih videa da radim. Ali s obzirom da se snimam sama, morat ćemo da improvizujemo, tako da će deo lookbooka biti malo prikazan iz daljine, da mogu da vam uhvatim da vidite kako izgledaju stvari. Ali prva koju imamo jeste ova bela haljina koja se savršeno uklapa uz tebe, jel da? Jeste, dobro. Dakle, na prvi pogled je onako dosta otvorena, ali ne pokazuje apsolutno ništa. Nemoj da me grizeš. To mu je nova fora, obožava da grize. Astene! Uglavnom, haljina ima, kao što vidite, dosta otvoreni šlic i otvoreni dekolte, ali po meni nekako uopšte nije vulgarna, jako dobro stoji, ne otkriva apsolutno ništa koliko god se vi pomerali. I ja sam je danas uparila uz ovu ogrlicu koju sam kupila na Ibici, uz neke zlatne stare minđuše. Fashion Novom tehnički nikada ne znate šta ćete da dobijete, kao i sa većinom tih fast fashion sajtova. Dakle, neke stvari su fenomenalne, neke stvari su nije, ali ova haljina stvarno mi se jako dopada i ostavit ću link za nju kao i za sve ostale stvari dole. Zatim imamo crnu haljinu koju sam dušu uzela, dakle nosila sam je već milion puta, čak sam je i slikala za Instagram. Dakle, u pitanju je ova klasična crna haljina koja je, ne znam koliko možete da vidite, ali dakle negdje otprilike do ispod kolena, jako lepo stoji, dakle nije onaj klasični model što onako širi dole i ima neki print cveća po sebi. Dakle, jako jednostavna haljina koju bukvalno možete da navučete na sebe, ide uz štikla, ide uz patike. Sređeni ste, a opet možete i da ne budete sređeni u njoj, dakle, prosto šta god vama više odgovara. Ali... Ok, zatim imamo ovaj top koji je prepun perija. Ako možemo da ne komentarišemo moje grudi u ovom videu, to je neka posebna tema i dokačit ćemo se nje u jednom od narednih, ali to nije za danas. Uglavnom, top je ceo od perija. Jako mi se sviđa. Jeste da je malo čudno, meni za moje grudi jako čudno stoji, s obzirom da mi je s jedne strane veliki, s druge strane mali, tako da nisam sigurna koju sam veličinu trebala da uzmem. Ali druga stvar jesu ove farmerke. E sad, ne znam koliko možete da vidite, ali farmerke imaju ove kao rese. Anyways, iskreno mislim da je ovaj top više za nekoga ko apsolutno nema grudi, mislim da bi mnogo bolje stajalo. Ja nisam sigurna da bih u njemu mogla da izađem u grad i da budem sigurna da ništa neće ispasti, ali sam po sebi mi se jako dopada i kako je urađen i sve. Što se tiče farmerki, apsolutno obožavam. Dakle, kroj mi je strava, ja sam, čini mi se, uzela veličinu 1. Dakle, 0 je najmanja, 1 je sljedeća, pa onda ide na gore. Jedinica bi bila neki normalni XS otprilike. Tako da... Cool! Zatim imamo ovu klasičnu sivu majicu. Ja apsolutno obožavam njihove ove pamučne basic topove. Imaju ih u apsolutno svim bojama, ja ih također imam u skoro svim bojama. I ovo je nešto što ja generalno nosim uz farmerke, uz trenerke, uz šorceve, uz šta god. Možete da kombinujete uz apsolutno sve.
I da, ovaj put sam uzela sivu, s obzirom da mi je išlo uz nešto, ne mogu sad da se setim uz šta, ali moja topla preporuka za ove njihove basic topove, jer su stvarno jako, jako mekani i cool. Pa slometa snimanje part, ne znam više ni ja koji. Jako si bio predivan kad si bio mnogo mali i kada nisi znao da laješ i kada se još nisi upustio sa mnom. Ali uglavnom, moja možda omiljena haljina iz ovog hola. Jedina greška je što sam uzela S umjesto XS, tako da mi je malo velika ovde. Ali šta da radimo? Uglavnom, ima ovaj ovdje deo koji se pertla. U stvari, možda ona meni ne bi bila velika kada ja ne bih željela da ona bude toliko kratka. Dakle, kada bih ja bila normalna osoba kao što nisam, ova haljina mi ne bi bila velika zato što bi bila duža. Kao što vidite, dakle, bila bi negde do ovdje. Međutim, ja volim da je to ultra, ultra kratko. Tako da kad je namreškam gore, onda mi se napravi ovaj deo. Što bi bilo mnogo bolje da je haljina, jel te, manja. Ali, prestani da me grizeš, dala sam ti da jedeš, prestani da me grizeš. Dakle, ima ovaj ovdje deo koji se pertla, rukavi su jako, jako cool, tako da, eto, meni se generalno samo dužina na njoj ne sviđa, ali ne sviđa mi se ništa me aspen grize. Bebi, možemo da snimamo? Molim te, please, please. Uglavnom, link je dole. E, zatim imamo haljinu koju kunela bi se sam poručila sa njihovog sajta već jedno 10 puta. I svaki put mi je ili neko uzme, ili je dam nekome, ili je izgubim, ostane mi negdje gdje putujem, nemam pojma, ali obožavam ovu haljinu. Zato što je pamučna, totalno je uska, jako je kratka, pasme i dalje grize. Dakle, jako je kratka, ja jako volim te njihove modele koji su jako seksi. I kao što rekao, dakle, Fashion Nova ima jako, jako povoljne stvari, tako da ova haljina uopšte nije skupa, a mislim da može da se nosi za apsolutno svaku priliku. Možete da nosite preko dana, možete da nosite uveče i ja iskreno najviše volim takve stvari. Aha, šta je sad? Šta je sad? Kako da mu objasnim da ne grize? Ako neko ume to da mi objasni, bila bih vam jako, jako zahvalna jer ja ne mogu da se borim sa njim. Uopšte, dakle, non stop me grize i to me jako boli. Dakle, nije što on mene kao grize, nego što stvarno ima zube. Tako da, sad imamo jednu spavačicu, rekla bih. Dakle, u pitanju je ova bela, kratka, kratka haljina. Ja je iskreno nikada ne bih nosila ovakvu samo za sebe, već bih je ukombinovala sa nekom dobrom Texas jaknom, sa puno, puno nakita, dole sa nekim dobrim patikama. Ne bih ovo nosila uz štikle, ali onako definitivno jedna malo kućna haljina, ali eto, u slučaju da bih izašla napolje u njoj, onda bih je tako nekako opremila, ali ovo definitivno nije moj fazon. Bebo, nije fazon ni da mi saspin mota kod nogu, ali da, evo, klasična pamučna bela haljina na bretele. I posljednji outfit za danas, dakle, ovaj preslatki roze crop top i boyfriend jeans. Pas u ruci jer mu se grize, ali mislim da mi je ovo možda čak i omiljeni outfit do sada. I eto, kada bih sad išla negde u izlazak, ovo bih obukla. Ne da mi grizeš nokat. Danas je potpuno poludeo, potpuno. Uglavnom, to bi bilo to za današnji video. Malo neorganizovan s obzirom na okolnosti, s obzirom na njega koji nije normalan. Ali očekujte puno holova u sljedećih par nedelja. Nadam se da će biti bolje snimljeni, ali mi u principu recite što vam više odgovara, odnosno što vam se više dopada. Da snimam kao ranije, dakle, sedim, pokažem vam stvari i onda ubacim cut out iz try-on dela, ili ovako da vam se snimam dok prosto nosim šta god od stvari. Eto, ljubim vas puno, svi linkovi su dole i vidimo se uskoro. Ćao!